Znaš, kad imaš taj izbeglički status, onda ti ne smeš da radiš i ne smeš da napuštaš pokrajinu u kojoj jesi. Dakle, u mom slučaju Severna Rajna i Vestfalija. I onda je situacija bila ta da sam ja živao kod moje tetke, koja je udata za Nemca, žive u velikoj kući sa vrtom, sa bazenom, sa saunom, solarijumom, 2 auta, 3 dece, pas, mačka, znaš, idila. I sad ja tu sedim i gledam na BBC-u i na CNN-u, jer tad nisam još dovoljno razumeo nemački. Gledam kako se moja zemlja raspada i osjećaš se kao da si pola od čoveka. Ja sam Danko Rebrenović, stanovnik planete Zemlje. Prvih 4-5 godina ja sam bio kao, ma ne, ja sam privremeno ovde, ja se vraćam. Jer ja sam zapravo došao na 3 meseca kod tetke da se sklonim od mobilizacije, od tog ludila, što nisam otišao, završio bi u Vukovaru. Kad sam došao, prvo sam morao da savladam jezik, onda kad sam savladao jezik sam upisao faks, onda sam završio faks. Počeo da radim na radiju, emisiju Balkanizer nekih 11 godina i to je bilo važno za moj identitet nekog migranta koji je došao na neko novo mesto. I tu je u tom momentu je recimo važna bila muzika, jer ja sam vrlo brzo napravio prvi bend sa Nemcima i krenuli smo da sviramo. Nobody asked me where I wanted to be born. No one let me choose my thoughts. This war is not mine. Ti klubovi gde smo mi svirali, naš dođe 100 ljudi i ti si onda entertainer. Njih ne zanima koji pasoš imaš i šta ti piše, koji jesi izbeglica ili... Tako da to mi je dalo snagu da se... i mogućnost da se ponovo osjećam kao čovek. To ljudi me pitaju kao jesi ti muzičar, autor, voditelj, novinar, filmadžir, stand-uper. Onda ja kažem, ne, ja sam storyteller. Ono što bi na srpskom bilo pripovedač. Ja sam pripovedač s gitarom i jednostavno imam razne te distribucione kanale da pričam te priče. Da li je to na bini, da li je to s bendom, da li je to u nekoj knjizi ili nekom radijskom ili TV formatu. Uvek je to pričanje priča i tu se nekako osjećam kod kuće. Želja da se vratim u Beograd je trajala možda. Zapravo je trajala dok nisam prvi put otišao u Beograd, 95. 4 godine sam patio i bio nostalgičan kad sam 95. došao u Beograd. To najgore vreme, Milošević, sankcije, neki polusvet isplivao svuda u medijima. U roku od 4 dana je nostalgija nestala i kad sam seo u avion sam pomislio, aha, nije loše da sam nešto počeo da gradim u Nemačkoj. Ista garnitura, isti političari zbog kojih sam ja 91. otišao su dan danas tu. Taj nacionalistički narativ, to je to što njih drži već 30 godina na vlasti i oni tu priču prodaju. Ta retorika na Balkanu koja me užasno smeta, kad ti kažeš desilo se to i to, vi ste ravno to i to, a onda ovaj drugi kaže, a šta je bilo, znaš, znači to brojanje krvnih zrnaca kroz istoriju i brojanje zločina ne vodi nikuda, nego svako treba da počisti ispred svog dvorišta, pa kad je to uradio, onda da se obrati drugoj strani i da kaže, druže, ako možeš, oprosti. Ja sam vremenom naučio, pošto su mi jednu domovinu uzeli, da mi se to ponovo ne bi desilo i da ne bi ponovo patio i ja sam shvatio da dom moram u sebi da nosim. A dom su sećanja, maternji jezik i svi ti dragi nam ljudi. To nije geografska koordinata, to je osjećaj. Ono što sam ja doživio kao prednost
kad sam počeo da radim u Nemačkoj jeste da sam mogao da radim stvari koje volim, stvari koje znam i da budem nezavisan. Znači, nisam morao da budem pripadnik nijednog klana, nijedne partije, nego samo bralo to šta ja radim u etru. Znači, da moja emisija pije vodu ili ne pije vodu. I imao sam potpunu slobodu da to uvek radim onako kako sam najbolje znao i umeo. Često sam zamišljao kao šta bi ja radio da sam ostao u Beogradu, da se taj rat nije desio. Verovatno bi dalje nešto se ruckao, imao bi neki bend i verovatno bi na radio Beogradu možda bio novinar kao... Ali onda kad zamisliš tu situaciju u 90. godinama, mislim, to ne bi funkcionisalo. Ja ne bi mogao da radim te emisije i da tako funkcionišem, a da nisam, povezan s nekim, da mi nije kum, stric, ne znam ja šta. A onda na kraju balade sa tim poslom ne zaradiš dovoljno para da ti i familija možete funkcionišati. Tako da ja sam u Nemačkoj napokon mogao ponovo da budem ja. Aha, Danko Rebrenović radi to, jel to valja ili ne valja? I onda ako valja, ajde da to pošteno plati. Gde je sunce? To je pesma mog benda Trovači, kao gde smo nabrajali sve te stvari, kulturne šokove, sve stvari koje nam idu na živce, koje su nam čudne i to. I onda naravno jedna od stvari koje svi Balkanci ili Južnjaci primete da je u Nemačkoj često oblačno, da nema sunca i kao. Međutim, onda shvatiš da naravno da je lepši život sa suncem, a shvatiš da ne može sunce baš sve da popravi. Znaš, odeš onda dole u Hrvatsku, u Bosnu, odeš na more, odeš u Srbiju, pa sija sunce, ali 1000 drugih stvari ne funkcioniše i 1000 drugih stvari ti ide na... I šta onda, džaba ti onda sunce, znaš, i samo od sunca se ne može živjeti. Zato ovo izbredi žore, pure. Zone bre, ko ispred zone, ko iz zone bre, ko ispred zone, zone bre.